dobili za vaše punoletstvo? A ne, ne sećam se. O, nisu bila ovakva slavlja, sigurno. To je bilo mnogo skromnije u to vreme. Nisu se tako nešto slavila. Ovaj, ta punoletstva, nije to nešto bilo. Čak mislim da smo bili nešto u skupu u školi. Da. Može jedan pogled ovde, molim vas? Ovde? Možete malo ekranama da se... Mogu. I mi smo lepi. Sad je mnogo lepše, mislim, sad su drugačije punoletstva, ali nemamo ispraćaj u vojsku. I zato su i krenula... Šta ćete i poželjeti? Zato su i krenula punoletstva. Šta ćete i poželjeti? A pa ja sam već Sofiji poželjela. A ćete zapevati li taras? Mnogo toga lepo, pa naravno. Tako i treba. Hvala vam.